Koalicija za Pirot na lokalnim izborima? Koalicija za Pirot na lokalnim izborima je sada već pripremljena, sprema se. Kako ćemo nastupati, ostaje još malo prostora da razgovaramo, ali ja se nadam još jednoj pobedi. Novinari obično, to je otrcano pitanje, traže odgovor na to da sa ovima nećemo, da sa ovima hoćemo. Ako želite, odgovorite, ako ne, s obzirom da se još nije zakuvalo i da još možda treba biti oprezan. Takvih pitanja ću narednih dva meseca biti svakodnevno. I moj odgovor će uvijek biti isti. Dakle, koalicija za Pirot ima najširi mogući koalicijni potencijal u Pirotu. I za kraj ono što sam rekao, predizborna kampanja se nije zakuktala, samo što nije. Svi su u svojim bunkerima, svi se dogovaraju. Kakva je vaša poruka? Moja poruka biračima. Pa dobro, Piroćancima, u širom smislu. Evo, Piroćancima, ne samo uže vašim navijačima, tako kažem. Moja poruka Piroćancima je isto kao mojim sinovima. Razmišljajte. Dakle, uvek u životu promislite sledeći korak. Ako vam je sledeći korak izbor na lokalu, razmislite. Ko je šta uradio, u koga imate poverenje i birajte. Znači, ne glasajte, glasanje je automatizam, nego birajte. I nećete pogrešiti. Sve vas ću, ovo nije bio razgovor u okviru predizborne kampanje, ovo je bio moj razgovor sa predsjednikom opštine Vladana Vasića, što mi je obaveza prema našim posjetiocima portala i slušalcima, a kada dođe vreme za drugačije razgovore, to će biti i drugačije forme i imat će naravno i neku drugačiju cenu. Hvala vam lepo za ovaj razgovor. Mi očekujemo sva ta prijatna iznenađenja, neka ste rekli, neka ćete sačuvati kada bude bilo potrebno, ali ono što je važno, to je da je lepo živjeti u Pirotu. Hvala i vama, kao i uvijek, medijima na usluzi.